Šetnje od šaltera do šaltera, jedan, drugi, treći papir. Teško da postoji građanin ili privrednik koji nije bio u takvoj situaciji. Sada će sve informacije biti na jednom mestu, a sve preko portala Registra administrativnih postupaka, objašnjava Ninoslav Kekić iz Republičkog sekretarijata za javne politike. Želimo da poreskom obvezniku, odnosno privredniku Republike Srbije, učinimo sve informacije o njegovim pravima, njegovim obavezama lako dostupnim. Da na jedan do tri klika on dobije sve informacije, da ne provodi vreme pred šalterima, da ne ide da se informiše na određenim šalterima, da ne mora da okrene nekoliko brojeva telefona da bi dobio određenu informaciju, nego jednostavno otišao je na portal, ukucao je nekoliko slova, ukoliko bira po ključnoj reči, i samim tim je došao do onoga što mu je potrebno. Sa registrom administrativnih postupaka ste uvek prvi pred šalterom, bez obzira na vreme kada ste po informaciju došli. Od 2600 postupaka ukupno, sada je dostupno oko 1600, dok će preostali biti dostupni u fazama. Privrednici od nove usluge imaju svoje očekivanja. Ono što ja eventualno očekujem od ovog portala je i ta, pored te transparentnosti, i ta neka obaveza da određenu stvar dobijemo u određenom roku. Da se ne dešava da nam kažu to će trajati dva meseca ili ne znam, dođite tad pa dođemo pa nije gotovo i tako dalje. Dakle, ja zamišljam da ćemo moći da podnesemo zahtev za određenu potvrdu ili papir i da ćemo dobiti prosto i neku garanciju u kom roku nam stiže određeni papir. To je jako važno jer smo i mi vrlo često ograničeni rokovima kada apliciramo za razne stvari i zašto nam te potvrde u stvari i trebaju. I bitna nam je ta brzina, odnosno ušteda vremena. Kekić poziva privrednike i građane da ih kontaktiraju ukoliko primete da na portalu nema nekih podataka i šta je to što nedostaje. Težit ćemo da i u roku od 24 časa, iako su rokovi, da kažemo, 3 dana, da pružimo odgovor da li će taj postupak se očekuje u narednom mesecu ili taj postupak jednostavno je propustio organ koji je zadužen za taj postupak da popiše i da u nekom što kraćem roku ga učini dostupnim i da te informacije budu tačne. Nikako nemojte odustajati od toga da date predlog kako bi možda bilo lakše da se pretražuju određene stvari, kako bi možda bilo jednostavnije da se objasne određene stvari za određeni postupak, jer ovo je naš zajednički zadatak. Ovo je portal za privrednike kao korisnike i u budućnosti za građane kao korisnike, a javnoj upravi je cilj da bude u službi svojih građana. Pokretanje portala Registra administrativnih postupaka samo je jedan od rezultata reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz kontinuiranu podršku Evropske unije.